odredili ili šta je oštećen udžbenik, ko procenjuje i tako dalje. Stvari organizacije škole, pre svega. Pazite, mi sad treba da uđemo u samu organizaciju kako su oni u školi podelili te udžbenike. Nije sporno da mi napišemo proceduru, ali dođemo do toga da pojedini direktori kažu nemojte nas učiti poslu koji i znamo. Direktor treba da primi od izdavača komplete koje su dobili za tu školu. On će da zaduži svakog učitelja sa kompletom onoliko koliko treba. Učitelj zaduži svakog roditelja. I naravno, povratno imamo kako se vraća. Šta se desilo i koji su efekti, pita profesor Ivić. Pa desilo se da smo imali samo mali broj udžbenika koji su trebali da se vrate. I imali smo da su recimo bili loše kvaliteta. I došli smo do toga da su bili rastureni. Pa smo razgovarali sa izdavačem, pa izdavač rekao, da, to je naša greška, mi ćemo nadoknaditi sve te udžbenike i ti udžbenici su nadoknađeni, nisu roditelji platili. A ako dođemo do toga kako čuvamo udžbenik ili kako ne čuvamo udžbenik i ko je taj ko će o tome da vodi računa, pa sigurno da onaj ko neposredno radi sa tom decom. Pa to je neposredni vaspitač, to je nastavnik razredne nastave koji će sa tom decom raditi i videti i procenjivati da li je pocepano, nije pocepano. Ne postavlja se ovde pitanje da li je podvlačeno ili nije podvlačeno. Ušteda je velika. Mi možemo da izvedemo računicu. Ako 5 knjiga puta 500 dinara budemo vraćali puta broj učenika, to su vam uštede koje dobijamo i dalje će biti da te udžbenike koje možemo da vraćamo, koji treba da se vraćaju, znači osnovni udžbenik vraćamo, a radne listove će država kupovati. Bilo bi lepo kad bi mi imali sistem koji može da kontrolu kvaliteta u obrazovanju. To bi bilo jako lepo, jer bi onda mogli tačno da uspostavimo razliku između jednog i drugog sistema. Ja se bojim da mi taj sistem još nismo uspostavili. Završni ispit će biti nešto što će možda jednog dana uspostaviti kontrolu kvaliteta, kako se radi u školama. Ja jednostavno mislim da svako treba da ima svoj krevet, svako treba da ima svoje cipele, svoj džemper i svoju knjigu. Prosto to je ono na što bi ja išao. I ja sam apsolutno za besplatne udžbenike. Znači, zato da ljudi dobiju udžbenike, ali u meri u kojoj će moći da ih zadrže. Znači, ne da vraćaju posle izvesnog vremena, nego da prosto ti udžbenici dođu. Nek država proceni svoju snagu. Da li će to biti prva dva razreda, prva tri razreda, prva četiri razreda. Ali koliko država može? Ako Beograd može prva četiri razreda, pa dajte nek pomognu Leskovcu, nek da tamo sva četiri razreda od jedan put besplatne udžbenike. Koji će ostati toj deci? Mislim da država ima zadatak da omogući jednake šanse u obrazovanju. Naravno da udžbenici nisu jedino merilo da li jednakost šansi u obrazovanju postoji. Sigurno je da je to i pitanje pristupa obrazovanja, da je pristup transporta u obrazovanju. Ima različitih elemenata koje smo spominjali tokom prethodnih debata. Naravno da postoje razlike između dece, ali jedno je pitanje da li te razlike potiču iz privatnih okolnosti, dakle da li su roditelji njihove socijalne karte, ako hoćete, različite, ili tu nejednakost ili jednakost podstiče država. Dakle, kad se država opredeli da svoj deci daje besplatne udžbenike, država tada šalje jednu poruku koja nije ekonomske prirode, ona je i socijalne i vrednostne prirode. I moje duboko uverenje da država takve poruke treba da šalje, jer nije zadatak škole samo da deca uče iz udžbenika. Zadatak škole je da stvori neke pojedince koji bi bili odgovorni, aktivni članovi neke zajednice. Dakle, ja mislim da je važno da država šalje poruku o jednakosti deci i đacima. Naravno da izdavači vode brigu i o deci i o roditeljima, ali budimo iskreni, primarno vode računa onima koji odlučuju o tome ko naručuje, ocenjuje i kupuje knjige. Budimo iskreni, ipak oni proizvode nešto što je roba za tržište i na tom tržištu moraju da postignu dobar rezultat. Prema tome, ja verujem da oni vode računa i o potrebama dece, ali samo na osnovu toga kako onaj ko utvrđuje kvalitet i standard udžbenika procenjuje da udžbenik treba da izgleda. I mislim da smo svi svedoci toga da se debata o kvalitetu udžbenika vodi, pa ja mislim da je pamti već jedno 20-30 godina.
Dakle, moje pitanje ću postaviti debatu o kvalitetu udžbenika iz jednog drugog ugla. Kako to da mi iz godine u godinu ne postižemo značajno bolje kvalitete u tim udžbenicima? Možda je to baš zato što iz godine u godinu štampamo nove udžbenike. Možda kad bismo malo smanjili broj štampanja, možda bismo nastojali da veći broj standarda u jednom ciklusu zadovoljimo. Hajde da to i na taj način posmatramo. Oko interaktivnog učenja. Ja nisam, naravno, čovek struke, ne bavim se obrazovanjem, ali znam nešto o tome da interaktivno učenje nije učenje iz udžbenika. Interaktivno učenje je jedna šira metoda učenja gde mi se čini da mi u mnogo većoj meri zapostavljamo druge neke forme interaktivnog učenja, radionice, timski rad, samostalni rad, vežbe i tako dalje. Dakle, udžbenici jesu, naravno, najvažniji standardizovani neki izvor znanja, ali i ne isključivi i ne jedini. Mislim da ne treba da na taj način posmatram udžbenike kao apsolutni neki garant interaktivnog učenja. I na kraju pisanje po knjigama. Znate, kad gledamo rezultate današnjeg obrazovanja u Srbiji, kad pogledamo rezultate obrazovanja nekih ranijih generacija koje su učile da nije pristojno i da nije dobro pisati po knjigama, praviti uši na knjigama, koji smo školsku lektiru čitali iz školskih biblioteka, izvinite, ajde da uporedimo rezultate obrazovanja pa da vidimo da li stvarno crtanje i pisanje po knjigama garantuje samo po sebi dobar rezultat. Ono možda jeste komotno, ono možda jeste proizvod nekih i potrošačkih navika u današnjem društvu, ali sigurno, po mom dubokom ubeđenju, nije garancija nekog većeg kvaliteta i rezultata u obrazovanju. Mi smo išli u smeru da su oni udžbenici koji su bili nekada, oni klasični udžbenici, da smo sada stvorili interaktivne knjige, znači da imamo unutra i tekstove koje učenici mogu da pročitaju i da imamo i testove koje mogu da reše i zadatke koje mogu sami da smisle i tako dalje. E sada razdvajamo to dvoje, znači idemo na klasične udžbenike i na ime radne listove, što po meni neće biti dobro, će biti knjiga koja će, neće se ni dodirivati. Jer nam deca danas jako slabo čitaju. Znači ja to mogu kao, i kao roditelj i kao nastavnik da kažem. Pa će biti onih udžbenika koji se uopšte ne otvaraju, znači potpuno su onako novi, a bit će i onih koji su, ovih interaktivnih u stvari, u kojima će deca sa zadovoljstvom da rade. Nemojte samo da bude po onoj dečiji. Knjiga je svetinja, a svetinja se ne dira. Činjenica da deca koje su delimično disleksična do svoje 10. godine života često uče da čitaju tako što podvlače tekst pred sobom. Pošto je moja ćerka upravo imala taj problem, nama su sve knjige podvučene, kako udžbenici, tako i beletristika. Od reči do reči. Ja sam kasnije pronašla na Wikipediji da je to podvlačenje služilo da fokusira desnu stranu mozga, pošto je ona levoruka, na čitanje. Ona sada obožava da čita i puno čita, 7. razred, tako da bi možda oko toga trebalo da se diskutuje. Ukoliko zabrane deci da aktivno koriste udžbenik, pišu, podvlače, da li će onda učitelj doći u situaciju da na svu decu u razredu viče što pišu po udžbeniku, a da samo ona deca koja imaju problem smeju da podvlače i time izazovu neku reakciju kod druge dece? Kako će se spremati mala matura koja im se uzime udžbenike, pa pre 2 godine su izašli obrazovni standardi za sve predmete, obrazovni standardi se primenjuju i tako dalje i ovo je samo pomagalo. Drugo, gospodin Branislav Popović reče kada bi imali kontrolu kvaliteta u obrazovanju, usvojeni su standardi kontrole kvaliteta u obrazovanju, radi se pravilnik o eksternoj evaluaciji i to će da zaživi 2012. 13. godine i samo koleginici, znate, svi ovde ističu, govore kao prosvetni radnici, govore kao roditelji. Svi smo roditelji i svi smo prosvetni radnici. Nijednog trenutka ne pričam samo sa pozicije na kojoj se nalazim, već kao neko ko je 20 godina radio u nastavi, s obzirom da sam biolog po struci, koristio sam udžbenike i ništa nije sporno da li će se udžbenik otvarati ili neće otvarati, to je stvar predmetnog nastavnika. Kako će koristiti sve ono što mu je dato na raspolaganju. Ali upućujemo učenika na udžbenik kao osnovno sredstvo i upućujemo ga na radnu svesku koja je jednostavno sastavni deo i čini taj komplet i ne vidim kakvi su problemi.
Standardi kvaliteta udžbenika su doneti takođe na Nacionalnom prosvetnom savetu i to je pravilnik koji je objavljen i mi smo dužni da ga sprovodimo dalje u implementaciji. No, pre nego što kažem još par stvari, želela bih samo neke podatke koji su vrlo značajni da se podsjetimo. Čini mi se da nam je nekad potrebno podsjećanje, a evo ja imam papire pa ću se i ja podsjetiti zajedno sa vama. Prvo, licence za izdavače. To je bio glavni kamen spoticanja pre 3 godine. Sada ima licence Ministarstvo prosvete izdalo izdavačima. Sad ću vam reći tačan broj, ovde su moje saradnice to pripremile. Dakle, mi imamo 64 licence, znači 64 izdavača mogu izdavati udžbenike. 7 licencije A, pod A onom kategorijom, to znači da mogu izdavati udžbenike na svim nivoima i za sve oblasti. 56 licenci su B licence, a to znači da mogu izdavati udžbenike za određene uzraste ili za određene oblasti. I konačno jedna jedina C licenca koja podrazumeva da je izdavač dobio odobrenje za taj udžbenički komplet koji može da izdaje. Dozvolit ćete 64 izdavača legitimna na tržištu, to baš i nije tako mala konkurencija. A ja mislim da je to dobro i da je ovaj zakon otvorio te puteve. Mislim da treba svi zajedno da se potrudimo da svako dete u našoj Srbiji ima udžbenik sa sada, bez obzira na mog starog profesora metodičara koji je govorio, mislim sjajnog, koji je govorio da je udžbenik samo izgovor za ulazak u učionicu, tako nas je učio kad sam ja studirala, to je bilo mnogo davno, ali ja sam i dalje za udžbenik, ja sam i dalje za to da to omogućimo deci, a kojim načinima, svi načini koji dovode do rezultata su za mene dobri. Ja znam da besplatni udžbenici ne rešavaju sva pitanja socijalne nejednakosti. Ali ima jedno mesto koje je za mene bilo važno, da ga znamo. Da bez pretpostavke političke jednakosti građana, jednakosti pred zakonom, nema nikada, niti će biti socijalne pravde. Samo će se na jedan nasilni način ponovo formulisati. Ovo pitanje za mene je bilo pitanje ustavno. I ono što meni najviše smeta u ovoj državi jeste odsustvo vladavine prava. Nikoga neke opšte norme, bilo ustavne ili zakonitosti, ne obavezuju. Inače ne bismo imali milion bespravno podignutih objekata u državi, kad bi ko držao do elementarnog poštovanja zakona. Dakle, piše u ustavu, obrazovanje osnovno je obavezno i besplatno. Naravno da ovo besplatno je uvek uslovno. E sada, mi možemo reći time što dajemo besplatni udžbenik, ne rešavamo pitanje. Naravno da ne. Ali to je ona logika koja bi govorila, ako ne možemo sve, onda nemojmo ništa. Ovo je nešto. I to je vrlo značajno, ključno. Drugo pitanje. Ne mislim da je udžbenik najvažniji deo obrazovanja, a pogotovo vaspitanja koje smatramo da nekako iščezlo, da nije važno. Ostaje odnos nastavnika i đaka kao ključni. Ja sam učio školu za vreme okupacije, pa posle okupacije, kad nije ni bilo skoro udžbenika. Ali sam imao odlične nastavnike. I ja kad upoređujem ono što sam ja u svom bagažu doneo do univerziteta sa onim što danas đaci donose, nažalost, tužno je koliko je to razlika u korist nekadašnjeg obrazovanja. Tu je sad problem. Dakle, i obrazovan, i oni koji obrazuju, dakle, i vaspitači moraju da budu vaspitani. I tu je sad jedan koren drugi u kome moramo da razgovaramo, zašto smo dozvolili, u kojim uslovima, kako, kojom nebrigom, da obrazovanje dođe u tako lošu situaciju. Ja potpuno saučestvujem sa protestima i brigama koje imaju prosvetni radnici za svoje plate. Ali istovremeno, ja saučestvujem i sa tim našim đacima koji su bistra deca, koji sva druga, pa kad se onda proveravaju na nekim međunarodnim standardima rezultati znanja naše dece sa drugima, to je katastrofalno. Dakle, hoću da kažem da ovo što smo počeli je jedan značajan početak kako
ispunjavanja ustavnih obaveza, dakle poštovanje prava, kako i činjenice da dođemo u svaku u situaciju da malo pomognemo i tim nesretnim našim sugrađanima koji nemaju sredstava. Mi pokušavamo, zato se zovemo demokratski politički forum, dakle da se slobodno debatuje, govori i da to ne ostane u četiri zida, nego da dobije šansu da se pojavi u javnosti.